Poštovani gledalci, razgovaramo o jednoj veoma interesantnoj temi, a to je kremansko proročanstvo. Sa mnom u studiju su autor kremanskog proročanstva Dragan Pjević, kao i Goran Marjanović, inženjer. Dobro jutro, dobro nam došli pre svega i hvala što ćete govoriti za Happy televiziju. Hvala puno. Gospodine Pjeviću, vaša knjiga za izvor novih inspiracija navodite i dosta se pozivamo upravo na kremansko proročanstvo. Šta možemo da kažemo? Evo, imali smo i ovaj zemljotres u Turskoj i Siriji. Da li su Tarabići predvideli ovu prirodnu katastrofu? Jel možemo da povežemo? Povezat ćemo, ali moram u uvodu reći da sam ja autor knjige Kremansko proročanstvo u kojoj se prepisuje prava knjiga. Zadnji put štampana 1940. godine. Opet ti ovde, ti kuda si vlasnik Kremanskog proročanstva, ti ovde proklinješ kogod ne plati Kremansko proročanstvo, on je proklet, je li tako? Ne. Pošto je kremansko proročanstvo, kažu se, od Boga dato, jer su anđeli probudili proroka Miloša i rekli: Bog nam rekao da ćeš biti vidovit i da narodu prenosi šta će biti. Miloš i Mitar su pričali, sveštenik Zahari je beležio, a Radovan Kazimirović prepisao pravu knjigu koju mi u našoj knjizi... Čekaj, to je originalna verzija. Originalna verzija. Ne, pojavljala se neka dopunjena verzija. Duško Kovačević je napisao jedan deo kao izgubljeno kremansko proročanstvo, da će Koštunica da pobedi Miloševića i da spase Srbiju. Gospodine Mariću, mi smo to ovde pričali. Lično sam ja dovodio tog gospodina Koštunicu u Kremna. Pa pošto sam mu napravio promociju da izvrši pobedu i dosta ljudi, analitičara, kažu da su poseta Krenima i našem kompleksu kremanskog proročanstva namakla mu 7%. Posle toga je se javio Lečić i Kovačević i oni kažu u kremansku častu piše. Zar nisu oni pre izbora? Nije tačno, nikad pre moje posete Koštunice Kremnima. Ali ovih dana dosta ljudi kažu, moramo da razbijemo tu famu o ljaganju kremansku časta. Ne može izdata knjiga da se dopiše. Ne može. Ne, on je rekao da je to izgubljeni deo, drugi deo kremanskog proročanstva. On je to dopisao. Pa mogu da kažu šta god hoće, nema tu istine. Evo, ja sam izdao knjigu gde prepisujem pravu knjigu. Znate, ja sam priređivač. Čekaj, ono što je Toma Nikolić govorio, da će doći žuti ljudi koji će piti vodu sa Morave, Xi Jinpingu, jer to piše u kremanskom proročanstvu. Ne. To piše u večitom kalendaru. Pazite, sve to pismo pominje dolazak žuti ljudi, a i kremansko. Nije reklo će piti vodu. Toma je namicao da piju vodu tamo kod njegove kuće, a mi znamo da će piti vodu u čuvenom Rakovom vrelu u Kremnima. Ne, on je hteo da napravi neki kanal Morava, Vardar, Soun, pa je da to Kinez finansira i da bude, da je bio u kremanskom proročanstvu. Toma Nikolić je se na neki način sa tom izjavom malo zahvalio kremansku častu. Je li dolazio Toma pre? Mi znamo da nije dolazio, znamo da je dolazio, opet pominjemo ove bivše, ja bih volio da pričamo neke nove stvari, rećemo, dolazio je Koštunica i dolazio Niko Tadić, dolazio kralj Petar, dolazio kralj Aleksandar. Je bio Boris Tadić? Boris, normalno. Jesi ti njega stavljao u ono bure? Evo, ti kogod dođe, ti ga potopiš u bure. Jesi potapao Koštunicu u bure? Ne ja. U bure je stavljata slika od jedni pristalica Toma Nikolića pred izbore kad je on pobedio. Čekaj, Tomina slika je trpana u bure. Stavljena u bure, ali od pristalica njegovih, i to je se desilo. Mi smo mu posle toga pisali i njemu, i Tadiću, i Nikoliću da posete i da pomognu Kremna. Ovdje sad moramo da razjasnimo. Nije bitno doći. Čekaj, malo se ponašaš kao reketaš. A nije. Čekaj, kogo da pare,
i Taradić. Ja moram prvo, gospodine Mariću, prvo da vam kažem, imate poklon, jednu ekstra dobru rakiju od jedne čuvene familije Kostića iz Kremana, prezident njihova firma. Nego ne smemo pre podne da pokazujemo rakiju. Ja tek imam smije rakija da se vam, od pola šest uvečer. To je jedna najveća firma u našem kraju koja drži svoj lokalitet u Šljivovici, skuplja šljive sa tri prostora Kremana, Šljivovice i Mokre Gore i od prave, stare šljive pravi to ekstra dobro rakiju. Čekaj, to Užičanka, ova Požegača, šta je to? Ne, to su stare naše šljive, stara Mađarka, Trnovača i Ranka. Znači, to je ekstra kvalitetna rakija koja se pravi u fabrici koja je koštala investitora oko 1 milion eura. Znači, jedna ekstra fabrika i vi, koleginca, ste pozvate da izvršete posetu. Hvala. Ali da se vratimo, da li je moguće ovo proročanstvo? Šta misliš? Pa da vam kažem, ja sam prilično dobro upoznat. Kolega je bio kod mene. Evo, ja sam prilično dobro upoznat. Tebe je stavio u bure. I slikao je se gore. I mnogo je važno ovo što je gospodin Pjević rekao. Znači, taj prva verzija doktora Kazimirovića je jedina za mene relevantna. A čekaj, evo, moj kolega iz Duge, Dragoljub Golubović, Pižon, Užičanin, on je pisao jednu verziju, sad da li je to istina? Istina je. Znate šta, kako je rekao Duško Radović? Je autentično ono što je Pižon pisao? Šta je dodalo? Istina ima mnogo i razne. Kako? To je komunistička knjiga Josipa Broza iz Likovaca, komunista. Ma ne, on je čak, ja mislim, pošto je prijatelj bio s Radio Beograda sa Dražom, da je ubacio Dražu Markovića u Krema i Stambolića. Da li ima tamo? On je napravio takvu jednu zabunu sa tom knjigom, da je izmislio priču, da kad presečeš jabuku da se vidi petokraka i da je to znak... Ko je to napisao? Aj, upravo Golubić i Malenković. Kaka petokraka da se vidi? Ako jabuku presečeš, vidi se petokraka. Ima znak u presečenoj jabuci, znak petokrake. I to je izmišljena priča. Je to stvarno? Inače, kremansko proječanstvo, pa Mariću, ne dajte mi priča. Presečite jabuku, pa ćete vidjeti. Ali evo jedno da vam ja kažem što je interesantno. Evo, sad ne nastavi kolega, pa ćemo reći. Znači, sve ovo što je dopisivano može i ne mora da bude istina. Ja kao fizičar koji se... Ja više verujem u dopisano. Tom pričom mogu da vam kažem. Prvo, što se tiče tih pogađanja, egzaktnih, sigurno ne može biti. Nostradamus je bio mnogo širiji, mutniji i tako dalje. Kremanci su mnogo konkretniji, jednostavniji. I mnogo toga što su oni rekli, što je zapisano u toj prvobitnoj Kazimirovićoj verziji, je ostvareno. Zašto ja to potvrđujem? Iz ličnog iskustva, jer ja sam došao na studij ovdje 74. godine. Moja pokojna sada baba je poreklom iz Like, je otišla za Makedoniju i tamo su radili na njivi, postao je neki djed Bijelko. Pazite, to je bilo pre drugog svjetskog rata. Običaj je bio da narod koji tamo kopao... Evo, kralj u buret. Kad zagrmi, da koliko je bilo sati, odu kod tog djeda Bijelka i onda im on otvori neku njigu kako su oni to govorili, pa onda iste njige im čita. Šta će biti, kako će biti, neka proročanstva. Bio je hapšen, nosio je livor, kako je to moja baba rekla i tako dalje. I dok sam ja studirao crti... Livor, to je pištolj. Jeste, i tako dalje, i tako, žandari ga hapsili. Ali sam se ja tokom svojih studija naslušao ti babini priča mnogo. Vrlo interesantnih, više puta ponovljenih i dobro sam ih upamtio. Prošlo je 20 godina da bi ja se domogao knjige Kazimirovića Kremansko proročanstvo i ja sam ustanovio čitajući tu knjigu da te priče koje je meni baba pričala davno... Čekaj, ona čitala... Ne, ona je to zapamtila. I te priče tog djeda Bijelka i meni prenosila. Čekaj, to su bile priče u narodu. Jeste, ali sam... A nije ona čitala knjigu? Ne, ona je bila nepismena. Ali se pokazalo da su sve te njene priče bukvalno one koje su zapisane u Kremanskom proročanstvu, da bi ja 98... To su bile narodne mudrosti koje se pričaju u narodu. Ne znam, možda je taj djeda Bijelko čitao neku verziju tih Kazimirovićih zapisa. U svakom slučaju sam ja gledajući svojim očima na studiju B vest da je obnovljena Šarganska osmica. To je ono što sam ja slušao pred 10-15 godina kao da će biti kao jedno od kremanskih proročanstva. Drina uz brdo i tako dalje. Znači, mnogo stvari koje su tamo zapisane su se praktično realizovali i ostvarile. Drugo, ja kao čovjek tehničke struke jako poštujem terminologiju kojom se on koristio. On kad nije znao kako da nazove neki aparat koji nije postao u to vrijeme kao što je televizor. Ili, ne znam, telefon, on je govorio, koristio riječ sokoćalo koju on izmislio, jer ta reč nije postojala, ali je opisao čemu će to služiti, da će ljudi moći da, gledajući u tu kutiju, vidi šta se dešava na drugom kraju zemaljskog stara. Čekaj, već je to napisano? To je sve zapisano u Kremanskom proročanstvu, da će ljudi gledati praktično televiziju, da će moći da se sporazumevaju, jeli, iz Kremana. I rekli su da će biti konkretne stvari.
da će biti postavljena ta telefonska centrala kojom će se preko gvozdene užadi, zato što on ne zna šta je žica. On je rekao gvozdeno uže ili tako dalje. Preko gvozdene užadi će se pričati ovaj tip telefonom, ali neće, kaže, moći to biti tu, nego će morati da bude, rekao je, mjesto gdje će biti ta telefonska centrala, što je godinama kasnije, odnosno decenijama, stvarno se i desilo. Jednostavno, kad su došli da montiraju poštu, odnosno telefonsku centralu, provodljivost tla je bila veoma loša, nisu mogli da ostvare kvalitetnu vezu i iz neke kafane, odnosno u neku kafanu su je posle montirali i ovaj, praktično mnogo toga je tamo realizovano. Zato ja verujem da nekog ima osnova iz nekih drugih spoznaja do kojih sam došao proučavajući drevne spise, ovaj, vecke i tako dalje, i najnovija saznanja moderne fizike vezano za torzione, talase, polja i tako dalje. Inače, tu ekstrasenzornu percepciju smatram mogućom zbog merenja najsavremenijih instituta današnjih, gde se mere signali sa Sunca i druge zvezde. Evo, ti si trenutno idealan čovjek da te pitamo. Ali ovo što nešto, je naknadno dopisano, to je čista zloupotreba. Evo, vraćamo se na kremarsko proročanstvo. Od jutro s razni politikolozi, eksperti govore šta se desilo u Turskoj. Da li je moguće da se ratuje zemljotresima, u uraganima, tsunamijima, i govori se da su diplomate iz zemalja velikih sila napustile Tursku 7 dana ranije, da se pojavili neki zrakovi svetlosti pre nego što je se raspala ta ploča, što je izbio. Jer ti veruješ, pošto si ti za alternativnu inženjeriju, je to moguće da... Alternativno, ali i naučno, i zasnovano strogo naučno. Je može ovo da se desi što ljudi pričaju? Pa ima osnova, tehničkih osnova ima da se tako nešto radi, i ovaj, da li je to u konkretnom slučaju bilo ili nije, teško ćemo znati, ovaj, ali tehnički čvrsti argumenti postoje za tako nešto. Vezano za kremansko proročanstvo, Tarabići nigde nisu decidno rekli da će biti potres tad i tad, tu i tu, ali su rekli bit će tumbanje po ceo svet. tad i mnogo toga su nabrajali. Dakle, dozvolili su mogućnost i ovakvih ovaj događanja. A tehnički, da vam kažem, samo da završim priču, znači tako nešto, seizmologija je dobro istražena, napredovala, naša nauka je vrlo napredna i postoji mogućnost praćenja sve do najsitnijih detalja šta i kako se tu dešavalo. E sad, sve ono što se konkretno desilo, da je to bilo vrlo plitko, da ne postoji jedan epicentar, nego mnogo i tako dalje, postoji mnogo tih tehničkih detalja koji ukazuju na mogućnost tehničkog nekog, kako da kažemo, uticaja na mogućnost koja je inače bila prirodno predodređena. Ajde tako da to ovaj ublažimo. Znači, tehnički je moguće izazivati zemlje, to se namjerno tendencija... Pa evo i Tesla je na određenim lokacijama. Tesla je bio izuzetno napredan u svemu tome. Prvo, znamo svi slučaj sa Markom Twainom, kada ga je drmao na onoj ploči, kada je ovaj jedva stigao do toaleta. To je prva njegova verzija, to je 890. godine, ovaj, kada je Tesla vežbao te oscilatore mehaničke. Drugi oscilator koji je patentirao, 93. mehanički oscilator, njime je izazvao potres, bukvalno. Uspeo je da pogodi rezonantnu frekvenciju onih oblakodera tamo na Manhattanu. Tesla je izazvao zemljotres, ljudi su zvali policiju, upali su mu laboratoriju, razbili čekićem taj aparat. Znači, i to su nazvali novinari Teslina mašina za zemljotrese. Toga imate u novinama koliko hoćete. Ali ovaj, on je jako eksperimentisao. Kasnije je 95. godine unapredio taj svoj oscilator koji je bio vrlo precizan. Imamo jedan takav u muzeju. Jer ne znam, ako ima vremena, mogu da vam ispričam izjavu gospođe, sada pokojne gospođe Marije Šešić, jedne od direktora muzeja, koja mi je pokazala taj aparat, ispričala priču. On je veoma mali, taj Teslin oscilator, fizički je veoma mali, oni su govorili na ispitanje. Čekaj, može da... Pa evo da vam kažem, oni su, može, pa Tesla je pokazao da može. Znači, zaljuljao je ceo ovaj Manhattan. I svedoka je bilo mnogo. Pa je srušio neku zgradu. Pa da, nisu intervenisali, jako je već počelo oscilacije. Čekaj, njemu su razbili taj aparat. Jesu, ali napravio vam druge mnoge i koristio kasnije u praksi. Dodao je jednu zavojnicu, pa je to postao električni generator vrlo stabilne frekvencije koji je mogao da ovaj, služi za pogon satova, jer je bio izuzetno precizan. Ali evo konkretno, moj lični ovaj, doživljaj, jedan od tih njegovih originalnih aparata ima ga u muzeju. Ovaj, bilo je, ispitivali su ga u našem institutu, Mihajlo Pupin, odneli su ga u jednu prostoriju, pazite, to govori gospođa doktor nauka, bivši direktor muzeja, veliko poštovanje, jeli, i naučno i kako god hoćete, doneli su ga tamo,
uključili, a međutim on je mali, nešto je tamo mrduckao, skakutao, kao ove pumpe što mi pumpamo gume na automobilima, pa sav drma se i trese, ove prilike, male je dimenzija, ali su oni vidjeli da se ništa ne dešava, to se tamo drma, skakuće, zapričali su se, njih je bilo desetak i nakon 10-15 minuta tokom njihova razgovora oni su nedmo čuli neko krckanje. Pogledali su na plafon i vidjeli jednu veliku pukotinu. Znači da to vremensko prihranjivanje afirmativne interferencije rezonantne frekvencije tog oscilatora sa onom zgradom koja je bila čist beton, blokovi i tako dalje, je ipak uspeo da te vibracije postepeno pojača do intenziteta koji je izazvao i počele da se javljaju pukotine u tom betonu. Oni su ga isključili brže bolje i nikad ga više nisu isključili. Drugo, dakle, to je jedan egzaktni eksperiment koji potvrđuje mogućnost tih Teslinih oscilatora i te tehnologije. Drugo, Tesla je radio egzaktna merenja. Zašto? Zato što je njemu zemaljska kugla služila kao rezonator kroz koji je on slao signale, gde je eksperimentalno utvrdio merenja da signal odlazi i vraća se za 84 milisekunde. Međutim, jedna druga forma eksitacije zemaljske kugle je mehanička, gde je on merio te mehaničke impulse i koji odlaze, pazite, on kaže, u stanju ekspanzije, odbijaju se od suprotnog kraja i vraćaju nakon 105 minuta, ali u stanju ekspanzije. Dakle, Tesla je merio te seizmičke, možemo reći, zvučne mehaničke talase, vibracije, vraćao ih nazad, analizirao i, Boga mi, imao je velikog uspeha u svemu tome, znači tehnički, i tvrdio je da je on u stanju da raspoluti zemaljsku kuglu svojom tehnologijom, a njemu treba verovati, jer je pokazao da je u stanju da pošalje jednu vibraciju na drugu stranu, da je vrati nazad. Ti misliš da je ovo Teslino otkriće otkrio neko iz Amerike, da je hteo da sruši? Pa mi znamo da su oni zadržali ogroman broj dokumenata koji pitanje je štama. Znači, tehnički, sa aspekta... Čekaj, tehnički je kao inženjer, kažeš, moguće? Apsolutno moguće, pa mislim, u praksi se to i koristi. Samo bi bilo bolje da se koristi u afirmativnom smislu. Jer ista tehnologija kao za ekscitaciju može da se koristi za ublažavanje, isprečavanje i umanjenje verovatnoće nekog događaja. Evo, Tesla iz Kremanskih, Dragović, otac Nikola Tesla, mi uvijek potiče iz Kremana i familije Dragović, koja i danas živi u istočnom delu Kremna, kod prelepe Rajčevine, gdje su se odmarali Nemanjići, Istambulske, Age i Begovi, i gde je vazduh direktno struju od Zlatibora ka Tari. Da ti pitam nešto, da li je Kusturica dolazi u Kremlju? Kako ne, komšija. Pa čekaj, je li on traži da mu nešto bajate tamo? Šta ima, ko da mu baje? Pa, Tarabići. Kusturica je komšija naš koji je na svome posedu napravio svoje etno selo. On radi svoje poslove, mi radimo naše poslove. Ali provejava priča da je bio zainteresovan da pravi u Krnima svoj lokalitet, ali se nije mogao dogovoriti sa Kremancima, pa je onda otišao u Mokru Goru kod Mokrogoraca. Inače, da samo nadovežem se na prijatelja koji je bio kod nas, jer tako ima i slika vaša gore, da ste se slikali, upravo sa ovom skulpturom koja je iza stola. Ne postoji osoba koja je vidovita. Postoje osobe kojima neko sugeriše šta će da bude. I Tesla isto pričao da je njemu neko rekao to što je on odradio. Ali ovdje kod nas stoji da su proroci govorili tako mi je kazano. On ne zna otkud je to njemu kazano. Ja imam sljedeći put, ću vam predložiti da dođe jedan gospodin Dragan iz Skoplja, koji je isto nadaren i on je dao dosta svojih viđenja o svačemu, pa sljedeći put kad budete me pozvali, da pozovemo i njega da dođe. A šta je, proroci, kako proroci mogu vidjeti budućnost koja se nije dogodila? Tako je. O čemu se radi ovdje? Dragan, Skoplje, najviše tajne stvaranju sveta, kako se u apsolutnom vakumu gdje nema apsolutno ničega, ni atoma, ni elektrona, ni ničega, može pojaviti materija, kako se stvara duša, od čega je duša napravljena, zato je duša uopšte stvorena. Evo vidimo šta je to život i zašto se uopšte pojavio, šta je to energija, kako to proroci vide ono što... Upravo je oko toga kako to proroci... To je za vas, to je ostalo vama, ako hoćete ostaviti. Znači,
Proroci su kremanski od Boga dati, kao što imalo i više njih, ali imalo dosta lažnih proroka i lažnih knjiga. I upravo su ti dosta lažne knjige izlazle o kremanskom proročanstvu. Zašto je to tako? Rekli smo ovdje više puta. Zato što se proročanstvo kremansko bavi i svjetskim događajima i bavi i sudbinom države koje krena pripadaju. Pa pošto su poruke bile loše po komunistički poredak, predvedom propast goru nego što su propali, onda su njegovi pisci, a to je upravo pomenuti Pižon, izdavali preuređeni... Nemoj, on je Užičanin čovjek. Pre. Pa ja... Nemoj, on je prvi afirmisao kremansko proročanstvo. To je dobro, bilo ali trebalo zabranjeno da... u komunizmu. Ovako. Ne možemo čovjeka da napadamo. Ne napadam ja njega. Što je... On je proslavio kremansko proročanstvo. Jeste, ali u drugoj verziji. Nije u Kazimirovićoj koju mi ovdje prepisujemo. Nije lako Kazimirovićoj... Čekaj, je on falsifikovao ili nije? Kako nije falsifikovao kad uzeo jabuku presečenu, rekao da je spas u presečenoj jabuci? A komunisti propali. Pa dobro, komunisti bili na vlasti, normalno da je petokraka... Pa šta im se slikta? Nije to... Nije lako... Pa on je kao Mladić bio partizan iz Kojevac, pa šta sad? Što se tiče kremana, takvi nama ne trebaju. Mi smo, da bi se kremansko proročanstvo... Ali nije Pižon napadao kremansko proročanstvo, a pojavio se Antonićeva knjiga, čuj... Pa upravo Antonić je koristio... Čekaj, on je zgrožen s vama, svima. Eno ga zato pere prozore u Americi. E, i on je napustio Srbiju i kaže ne mogu sa tim Tarabićima više ovdje da živim. I otišao i meni kao javio se telefonom da neće nikada dođe u Srbiju jer je raspamećena od kremanskog proročanstva i Tarabića. Svi koji napadaju kremansko proročanstvo i Kremna propadaju. A čekaj, a možda će on zaraditi neke pare u Americi. Šta radi on u Americi? Pere prozore. Ovdje je bio inženjer, ovdje je bio ugledan. Pa bio inženjer, ali tero ga đavo da piše knjigu kremansko neproročanstvo. Čekaj, misliš da je on propao zato što je ustao protiv kremanskog proročanstva? A svi, ne samo on. Ako i vi napadnete kremansko proročanstvo, sledi vam propast. Ne, ne pada mi na pamet. Ja hvalim iako ne verujem u to. Ja tako, može. Pozdravio vas vlasnik naše televizije TV5, Ilija Petronijević. Pozdravio vas. Pozdravljamo, sve pozdravljamo. I rekao da unesete više poštovanja prema kremanskom proročanstvu i da ga prikažemo narodu pravom svijetu. Čekaj, možda gostuš kad doćeš. Bio si gost 100 puta ovdje. Pa jesam. Pričaš šta hoćeš. Pa zato ćete imati uspeha što dozvoljavate. Pa ja neću da kandidujem ni za šta. Prema tome... Dobro, kandidovat će se neko od vaših prijatelja. Evo, Katarina, naša voditeljka, glumica, je bila kod vas i ti si odmah nju bučno u bure. Čekaj, čak je i decu da idu u bure. Katarina je bila u poseti, bila je i Jovana popodne što radi, ona je bila, obe su bile gosta Kremana. I tako da lično mislim da im je poseta Kremana omogućila da imaju sada neki mirni život, a koliko čujem koleginica očekuje prinovu. Ne, porodila se. A porodila se. Pa treba da mu, da, devojka, devojčica ili dečak? Dečak, dečak. Treba da mu nazave neko ime po taru, ne znam šta je ga krstila. Inače, Kremna... Lazar se zove, po caru Lazaru. Po caru Lazaru. Inače su Kremna učinila da odmah posle Kremna, da u Kremnima u stvari verovatno zanese to dete. Pa da, ona iz Kremna. Zdravo i napredno. Da, ali je li ima neko da dođe tu i da napravi neki incident? Jesi imao takav slučaj u Kremnu? Incident? Da, da je nešto te ne veruje, te nešto priča protiv Kremla. Pa normalno, pa ima, pa čujte, pa imate, kad pogledate posle emisija šta ga ljudi ima negativni komentara, to je sasvim normalno. Ali kremansko proročanstvo, evo to će potvrditi kolega, je prihvatljivo za duboko verujuće ljude. Ali to u toj izbornoj ali ja sam mislio da inženjeri ne veruju to. Da vam kažem, ja se ozbiljno bavim dugogodišnje, mnogo godina sam proveo baveći se teorijskom fizikom, najnovijim uvidima savremene nauke, delom Nikole Tesle i merenjem energetskih fenomena na terenu. Imam pun kofer raznoraznih instrumenta. Čekaj, jesi ti izmerio da li ima neka energija na kremu? Obišao sam, ima, da. Jesi ti njih... Ima energija, imamo mi najdano krug, baš tu u našem okolitetu. Vidite. Šta osjećaš ti kad uključiš uređaje i tako? Pa zavisi koje, pazite, ja merim ono što mere i što prihvata zvanična nauka, to su dinamička i statička električna magnetna polja. Lično ja bio merio na svim tim mestima za koja narod, jel, nešto govori da se tu nešto čudno dešava, da imaju neke iscelujuće
uticaj itd. Ali mogu vam reći da što dalje i vreme protiče tesnim tehnologijama, se bojim 20 godina zadnjih, i u posljednje vreme 5 godina izučavanja drevnih spisa, konkretno Sanke, Karike i uvida drevnih naroda. Mogu da vam kažem da je sasvim jasna i očita neka sinergija i približavanje viđenja zvanično naučnih i ovih ezoterijskih. Nekako se približavaju. Ono mi skrema na pocu. Suština je u tome da naša zvanična nauka uspe da objašnjava samo fenomene do nivoa fotona, koja je posljednja opeka ovoga sveta koju oni mogu da realno detektuju. Međutim, praksa pokazuje da komunikacija sa ovom realnošću može biti ispod nivoa fotona, odnosno sa nekim drugim energetskim formama koje nisu elektromagnetne prirode. I vi danas imate zvanična merenja koja se rade na Lomonosovu, institutima za fiziku i na istoku i na zapadu, sa torzionim poljima čija brzina propagacije je milijardu puta veća od brzine svetlosti, koji menjaju gravitaciju, težinu predmeta, utiču na biostrukture itd. Znači, to su realna merenja najviših naših instituta. Drugo, pokazalo se da vrše prijem signala sa Sunca i drugih zvezda trenutno iz prošlosti i budućnosti. Pazite, to su merenja doktora nauka, zvaničnih instituta, što znači da nauka krupnim koracima napreduje, ali još uvek zvanični ova mainstream struja trudi se da održi status quo, jer, boga mi, ova zvanična fizika, teorija relativnosti se ozbiljno ljulja, jer naša teorija više nije u mogućnosti da objasni mnogo toga što ova eksperimentalna realnost nama nameće. Mnogo toga je iz ovih oblasti, iz nekih narodnih mudrosti i ovih zapisa koji postoje, koje zvanična nauka ne može objasniti i zato ih negira. Ali, ako uzmete u obzir dnevna znanja koje su višestruko proverena i potvrđena artefaktima postojećim, gde mi vidimo piramide stotine hiljade tona kamena prenetog ovamo onamo, gde je sad problem inercije, gravitacije itd. čime su ovi vladali, očito da ima i mogućnosti i za sve to skupa. Znači, tehnički mi jako napredujemo i pokazuje se da i moderna nauka se približava ovome. Naime, pokazuje se da postoji mogućnost komunikacije s ovom realnošću i mimo ovih interakcije, odnosno fizičke sila koje postaje zvanična nauka, a to su slaba, jaka vezana za strukturu atoma, ali i elektromagnetna i gravitacijona. Ne ostaje nam više ništa, to je sve ono čime nauka raspolaže, to je njeno oružje. Međutim, vidite, u posljednje vreme najnovija kosmološka teorija koju nauka priziva u pomoć zove se quintessence. Znači, to je iz prostog razloga što su oni bili prisiljeni da uvedu hipotezu postojanja tamne materije i tamne mase, znači nedetektabilnih fenomena koje ne mogu, bez njih ne mogu da objasne strukturu realnosti kako ona zaista jeste. Dakle, oni prizivaju kvinta esencije, zapravo peta esencija, peti element, a to je etar. Znači, moderna nauka se indirektno vraća tim prvobitnim svojim uvidima i znanjima koje je poništila, izbacila i tako saplela samu sebe i onemogućila Tesline tehnologije. E, vraćamo se tome, vratimo se korak unazad, ovladavamo tim tehnologijama i vraćanje tehnologijama tog petog elementa koje je zvanično nauka u kvantnoj fizici krsti pojmovima tamne mase i materije, zapravo se mogu najjednostavnije nazvati etrom, koji nam omogućuje objašnjenje svega onoga što oni ne mogu da objasne. A to je struktura galaksije kakva ona jeste. E sad, da se vratimo o suštini ovoga, znači ti subfotonski fenomeni energetski omogućuju komunikaciju sa ovom realnošću mimo naših čula, mimo naših mernih uređaja koji su ograničeni fotonom kao kvantum nosiocem elektromagnetnih talasa. A to je sad polje onoga što već spada u ezoteriju, to su astralni, mentalno kauzalni nivo gde su medijumi etar, odnosno akaša, i gde su vozila duše, emocija i intuicija. Ali neki beže od kremena kao đavo od krsta. Oji. Pa ima nekih ljudi ovde koji se ne suočavaju sa kremnima. Boje se da im se nešto ne desi. Ne, ne. Ja ću dati na to odgovor, a prvo da pročitam vezano za kolegu Marjanovića šta je rekao Nikola Tesla. Onoga dana kad nauka započne da izučava duhovne pojave, u sljedećih 10 godina će napredovati mnogo više nego li u svim prošlim stolećima. I to se sad dešava. To rekao Nikola Tesla. A sada malo još pojasnimo oko upravo ovoga što ste rekli. Znači, kremna su vrlo mistično i tajanstveno mesto. Kako sam rekao, od Boga dato. Svi oni koji mu prilaze sa strahopoštovanjem imaju napredak. Poruke kremanske nije lako ni tumačiti. I zato smo mi izdali jednu ekstra dobru knjigu tumačenja gdje smo rekli... E sad, šta će biti sa Srbijom? Ima li to najnovijim izdanjem? Ima. Pročitaj. Dočujemo. Evo,
I ko živ, ko mrtav, ili ima? Ima i koleginica knjigu, može da nađe 72. stranu, to je originalna knjiga, znači 74. izvinjavam se, pa kaže. Kaže ovako, doće dan kad će živi vikati, ustanite mrtvi da vidite kakav je lep život. Niste se trebali džabe tući, biti i svađati. Znači doće dan. Da će živi vikati, ustanite mrtvi. Da vidite... Pa imamo, kad su živi zavidjeli mrtvima. To je prvi svjetski rat. Pa da. Ali sad očekujemo upravo ovo. Kažem, kremanske poruke su, što rekao kolega, mnogo mi je milo što učestvujem s ovim gospodinom u emisiji, su jasne i direktne u odnosu na Nostradamusa. Ovdje se jasno kaže, Kruševac, nova srpska prestonica. Moj prijatelj Rašo iz Prijepolja rekao tamo će da se kruniše srpski car, kao što je rečeno. Čuli ste za manastir Bošnjane, jeste čuli da je došlo rusko zvono u Bošnjane. Jesu. Ali to je rekao otac Gavrilo i monah tada pre 30 godina, da će to rusko zvono zvoniti kad se bude krunisao srpski car i kad budemo postali, ako Bog da, ponovo monarhija. Hvala vam najlepše što ste ovoga jutra bili sa nama i sa našim gledalcima podelili sve ove informacije. Jel može minut samo? Da ublažimo malo ova predviđanja koja ponekad i nisu tako prijatna. Ja moram napomenuti da mi živimo u svetu gdje nauka poznaje samo jednu vremensku dimenziju i tri prostorne. Naša realnost je 12. dimenzija. Što znači da je vrijeme ima tri dimenzije. Dakle, svaki događaj mogući ima još pod varijante mogućnosti i verzije i pozitivnijih i povoljnijih, tako da ne mora da se desi ono što je baš predviđeno tad u tom prostoru, vremenu, mjestu. Može to da bude može neka malo i da varijanta malo pričeka. Blaža, lepša i prijatnija. Hvala, hvala, hvala. Važi, hvala vam.